dobrodošli ljudi. Ja sam novi na YouTube-u. Želeo bih da vam se predstavim kao Lazar Prodanović, da. Ovo je moj kanal koji neće biti nešto baš mnogo u gameplayu. Biće gameplaya naravno, a i neki tutoriali ćemo snimati za igrice, ali da znate, od gameplaya snimat ćemo Minecraft, Pocket Edition naravno, zato što ja snimam na tabletu, da. Samsung Galaxy Tab 4, to je moj tablet, ako baš hoćete da znate. Ja imam 11,5 godine, dobro 11. I tako, počeo sam da snimam na YouTube-u iz namere da budem, ne iz namere da budem popularan, nego da snimam. Meni je to zabavno. Znači tako, klipovi možda neće izlaziti svakog dana zbog škole, možda svakog dana, možda svakog, na primer, 2 dana za redom klip, i onda jedan dan preskočim i 2, tako, na primer. A možda i ne bude, tako vidjet ćemo. I okej, to je bilo za ovaj uvodni klip. Hvala vam ako ste gledali ovaj video. Ako vam se svidao, naravno, lajkujte. Ako ne, dislajkujte. I ako vam se svidao ovaj način YouTube-ovanja, odnosno snimanja klipova, pa subscribe-ujte. Ćao!